Danas nemamo te neke vizije i snove u kojima se pojavljujem ja. To je neka linija i mog lika. Ili ćemo se prilagoditi, ili ćemo nestati. Kako je pisano, jako je zanimljivo. To sam rekao i Marku, reditelju, kad sam pročitao scenariju, da me baš vozilo nekako, baš me vozio taj scenarij. Čudno jako, tako da bit će zanimljivo, vjerovatno i gledaocima. Šta mu je, Goja? Šta da radiš? Biće dobro. Najdraže su mi scene sve sa Milicom i Janevski, sve su onako jake. Bilo je dosta ono trčanja kroz šumu, dosta bežanja, padanja nekog, dosta izazova na terenu. Kaži se, kajanje je za žive. Neki odnosi između likova, a i cast svakako. Neka mistika, nešto onako čudno, začudno. I mnogo linija radnje koje se kao odjednom završe pa se onda interesantno. Mislim da publika treba da prati seriju zbog tih dijaloških formi i zbog odnosa koji su baš lepo napisani i jako dobro odigrani. Marijana, dodaj mi tubus. Stani!